Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas imamo prve favorite u godini, to jest favorite decembra. Da, favorite decembra. Decembra 2018, sad smo 2019. Srećna nova godina, Božić i ostali praznici, kako to već sve ide. Dakle, imamo favorite iz decembra, ovo su prvi ovogodišnji favoriti. Ja ne mogu da verujem da ja snimam već četvrtu godinu favorite i iskreno sam šokirana. Sad kad sam sedela i šminkala si to s kaperem, bila sam u fazonu, jel moguće? Tako da, ako vas zanimaju moje favoriti u decembru, ima jako puno stvari jer u decembru smo dobili gomilu šminke od svih mogućih brendova, gomilu svega, tako da sam ja isprobala gomilu stvari i ubacila sam ovde stvari, ima još stvari koje su se meni jako dopale u decembru, ali da kažem, ovo su neke stvari koje sam stvarno koristila ceo mesec, tako da ako vas zanima šta se to našlo u mojim favoritima decembra, nastavite da gledate ovaj video. Dakle, prva stvar nije šminka, nego je dodatak ishrani. U pitanju su vitamini. Ovo je Avevit Adej, vitamini i minerali koji izgleda ovako. Dakle, ovo je pakovanje. Ovo imate da kupite u apotekama, u Liliju, gdje god. U pitanju su vitamini koji su kao dodatak ishrani, izgledaju ovako. Dakle, znate da sam u poslednjem periodu, to jest proteklih meseci, bila jako bolesna i bila sam konstantno bolesna. Jer ja se generalno zimi imam jako slab imunitet i jako se razboljam, da tako kažem. I trebalo mi je stvarno nešto malo da me dovede u red i onda sam počela ovo da pijem. Ovo se pije jednodnevno, ima 30 kapsula unutra. Jako je dobro, nema nikakav ukus, dakle popijete tableticu, popijete vodu i to je to. Meni se jako sviđa zato što vidite da već nisam bolesna, bila sam i na Kopaoniku i vratila sam se i snimila i pesmu, tj. Pre sam snimila pesmu i nisam se razbolala, ima skoro ceo decembar, tj. Od onog prvog kad sam se razbolala u decembru nisam bila bolesna posle do kraja decembra i evo sad isto još uvek mi nije ništa, onda su oko mene svi bili bolesni, tako da očigledno ovo radi i ovo sam koristila da se zaštitim od svih mogućih bolesti. Sad prelazimo na druge favorite. Ajmo ovako. Prva i osnovna stvar je Sofin Beauty Blender. Ovo je Sofi's Choice Beauty Blender, crni, dakle izgleda ovako. Moje prljave, sam se malo prišminkala, naravno. Mnogi su ga hvalili da je čak bolji od original Beauty Blender i baš sam žela da ga probam, iskreno da budem. Jako je mekan, jako lep finiš, ostavlja licu, lako se radi s njim, može da uđe gde god je potrebno. Ja inače ne volim da kvasim beauty blendere, tako da mu je trenutno suvi, inače on je veći kad je tek opran. Meni se jako dopada, od kako sam ga dobila koristim njega i za puder, to je za puder malo manje, nešto drugo koristim za puder, ali za korektor, za baking, za bilo šta takve prirode, jako mi se dopada i trenutno je ovo moj omiljeni beauty blender. Sljedeća stvar, kad smo već krenuli sa četkicama, u pitanju je Elf Ultimate Blending Brush koji izgleda ovako. Dakle, rekla sam vam svima da je Elf došao u Srbiju. Dakle, ovo je njihova četkica za puder. Ovo je četkica za puder s kojom sam ja naučila da stavljam puder četkom. Jako mi se sviđa, jako lepo radi, bukvalno za minut sam izblendam puder. Meni se lično mnogo dopada, jako mi se sviđa oblik, gusta je, jako je lepa, mekana je. I baš se lako nekako radi s njom, tako da što se tiče ove četkice, meni se jako, jako, jako dopala i moja topla preporuka ako volite da stavljate puder četkom. Sljedeća stvar je isto četkica, u pitanju je NYX-ova četkica. E sad, ja ovdje nemam ni broj, nemam ništa, četkica izgleda ovako. Ovo smo dobili u njihovom novogodišnjem PR paketu. Jedna strana, druga strana. Jedna strana je za ovaj malo veći blend, druga strana je za precizni blend ili možda se iskoristi i za stavljanje senke na kapke, ja sam to radila na kopu. Ova strana mi se mnogo dopada. Ja volim četkice za blend koje su malo veće i koje mogu malo više da vam prostora popune, tako da se meni ova četkica jako dopada, jako lepo blenda i sličan je oblik kao na moja iz Anastasijine palete, tako da ako nemate tu četkicu, a dopada vam se šta ona radi, probajte ovu, jako dobro. Prelazimo dalje, ovdje imamo sad brdo stvari, ajmo redom. Idemo na primer. Definitivni favorit ovog meseca je The Pore Professional primer od Benefita. Ja imam ovaj mali, on izgleda ovako. Ovaj moj ima 7,5 ml. Uzela sam mali da ga probam, definitivno ću kupiti veliki. Dakle, ne postoji primer koji je lepše izblure lice od ovoga. Ja sam probala stvarno mnogo primera, probala sam iz
različite primere, i za matiranje, i za pore, i za sjaj, i za hidrataciju, za šta god. Ovo je primer koji meni ispegla kožu tako da izgleda photoshopirano uživo. Ovaj primer mi je Milica stavila kad me šminkala za rođendan i od tad sam ja odlepila za njim i rekao ajde ga kupim kad smo bile u Sephori, novogodišnja cijela euforija, onda sam ga uzela da probam ovaj mali, definitivno ću kupiti veliki. Ako želite da uložite u dobar primer, ako volite izblurovano lice, moja topla preporuka. Sljedeća stvar koju ste verovatno očekivali u ovom videu, u pitanju je Divažo Velvet Matte Puder, moj je u nijansi 5, nemojte gledati nijansu po meni jer ja idem u solarium, sunčam se i dosta sam tamnija trenutno nego što bi trebalo. Dakle, Velvet Stay Matte Puder, jedan od mojih stvarno omiljenih pudera, mnogo mi se dopada tekstura, mnogo mi se dopada kakvo lice ostavi, on je gust, ima skoro punu pokrivnu moć. Ne znam, meni se, mislim u ovom puderu mnogo već pričam, tako da vidjeli ste ga na delu u mom prethodnom make-up tutorialu za ovaj look, ako vas zanima ostavit ću vam link dole, pošto sam isto puno pitali za njega. Neću puno da vam pričam o njemu, osim da mi je postao jedan od omiljenih pudera. Također korektor od brenda Divažo, ovo je novi, pošto mi je stari potrošen, dakle The Nude korektor koji izgleda ovako, vidite ovo novo pakovanje kako se lepo izgleda, ono moje sve razmazano. U pitanju je nijansa 02, izgleda ovako, imam ga trenutno na sebi, ne znam da li vidite moj divno podrijuće ispod očiju. Imam ga trenutno na sebi, jako mi se dopada, jako lepo prekrivnu moć ima. Vrlo je kremast i za highlight i za stvarno pokrivanje podočnjaka i kao baza za senku, s tim što ja to setujem sve. Meni lično jako odgovara, ja sam u poslednje vreme počela da koristim samo kremaste korektore. Za mene lično su oni bolji nego tečni. Znam da mnogi ljudi ne vole kremaste korektore, meni lično više odgovaraju nego tečni, bolje mi pokrivaju, bolje mi ostaju ispod očiju, tako da ovo je definitivni favorit decembra. Kođe isto stvar o kojoj sam brojala, tako da se neću puno zadržati na ovome, u pitanju je Velvet Powder od Divaža, kao što vidite i on je lepo potrošen, jako lep finish, jako lepo zamatira, lepa pokrivna moć, fantastičan puder, nemam šta da vam dužim puno o njemu. Idemo na maskaru, maskara, maskara. Ovo ste verovatno očekivali, s obzirom da sam ovoj maskari brujila mnogo dugo vremena. U pitanju je to Face Better Than Sex maskara, nju sam isto kupila kad je onaj primer. Dakle, četkica izgleda ovako. Ovo je njena četkica, dakle ovo je četkica koja mene lično najviše odgovara. Znate da je u mojim godišnjim favoritima bila L'Orealova Paradise Ecstatic. One imaju jako sličnu četkicu, ali opet meni je ova bolja. Nešto u poslednje vreme mi se malo sušnula, mislim malo je rano, tek mjesec dana koristim, maskara bi trebalo da se koristi do 2-3 mjeseca sigurno. Barem tu informaciju ja znam, ako nije tako, izvinjavam se. Tako da me malo čude što mi se tako brzo, da kažem. Mislim, nije se sušilo, nego nije mi više taj efekt koji mi je davalo na početku, ali kao vidjet ćemo. Trenutno nemam, imam jednu drugu maskaru koju isprobavam, ali vidjet ćemo, ako mi se bude dopala, pričat ću vam i o njoj. Znači, ako mi se bude jako dopala, trenutno mi se stvarno sviđa, ali pa ovako. Tako da, eto, ona mi je bila favorit ovog mjeseca, obožavam ovu maskaru, koristila sam je i ranije, koristim je i sad i divna je, stvarno divna. Sljedeća stvar, čuvena li plava senka. Jako mi je, mnogo sam srećna što vam se dopada ovaj moj make-up look i što ste puno rekreirali. Hvala vam puno na tome, slobodno mi šaljite fotke. U pitanju je Divažova plava senka, ovo je Baked Eyeshadow u nijansi 16, izgleda ovako. To je to što imam trenutno ispod očiju, to je plava senka koju sam stavljala ceo mjesec. Na ovaj beli deo ja ne koristim, ja koristim samo ovaj plavi deo, ima neke divne šljokice unutra. Prelepa je, jako lepo otvori oko, ja sam počela da stavljam ispod oka iz slučajne, iz zezancije totalne i navučem se kao niko i onda kad sam snimila video da ste se svi navukli i mnogo mi je drago zbog toga, tako da obavezno mi šaljite fotke, a ova senkica mi je favorit. Sljedeća stvar je nešto što mi se mnogo sviđa. U pitanju je Elf of Sjaj, ovo je za povećavanje usana i ovo je nijansa Champagne Glam. Mislim da je to jeste. On izgleda ovako. Dakle, ne znam da li sam vam pričala, sorry, pričala sam vam sigurno, izgleda ovako. O čuvenom Too Faced-ovom sjaju za povećavanje usana, dakle Lip Injection. To je bio moj omiljeni sjaj dok nisam isprobala ovaj. Što se tiče samog pućenja usta, ja ne znam koji više napući, vrlo rade sličan posao. Ali što se tiče samog peckanja, mene je on Too Faced-ov sjaj jako pekao. Ne samo, ne usne, nego ako slučajno pređem preko usana, to me je jako peklo. Tako da mi se samo zato možda malo više ovaj dopada jer manje peče. To je uopšte me ne peče toliko kad pređem usne. Više imam osjećaj kao da mi hladi usta, ne znam, čudan je neki osjećaj jako, ali mi se mnogo sviđa,
Too Faced ovaj sjaj nema boju, ovaj ima neku bojicu, ima neki lep, baš sjaj, mislim, sjaj. Tako da, što se tiče njega, koristila sam ga, bukvalno mi stoji u torbi, onda tako kad sam negdje, pošto mi suva usta konstantno, bukvalno uzem i namažem ga umjesto labela i obožavam ovu svačicu. Karmin za koji ste svi pitali, karmin na mojim usnama, u pitanju je Divaž Velvet Matte Liquid Color u nijansi 05, izgleda ovako, dakle tečni mat karmin koji sam ja koristila ceo ovaj mjesec, obožavam ga, predivan je, predivno miriše, predivna mu je boja, baš ona prava nude, ako volite nude karmina, ovo će vam se vrlo, vrlo, vrlo dopasti, tako da što se tiče ovog karmina, moja svaka preporuka. I posljednja stvar za ovaj video, u pitanju je Ave Micellar voda 3-1 sa pantenolom, vitaminom E i kamilicom. Ne znam da li se sećate, pričala sam o njihovom onom gelu za pantenol gelu, mislim da sam je pričala sa 10%, nisam sigurna, pre možda nekih, aj kažemo, 2 godine. Tako je nešto bilo i tad sam ja njega koristila, bila sam oduševljena, stvarno mi je lice bilo predivno od njega, nisam imala ni jednu bubuljicu, baš mi je prijao i vidim da su napravili i micelarnu vodu, koja je isto ima pantenola u sebi i rekao, ajde kupim da probam, pošto znam da mi je lice jako dobro reagovalo na to, rekao da uzmem da probam i ovo, jako mi se dopada. Ona šta ima ovdje, vitamine, pantenol, kamilica za negu lica, ujutru uveče pamučnom tuferom stavite lice, uglavnom šta ja radim s ovim, ja od nje mene peku oči, što je meni jako bitno jer ja nosim jako šminku, sviđa samog skidanja šminke, potpuno ok, skida šminku, ali mi se sviđa jer mi, sviđa mi se jer mi jako prije licu, dakle, ja nemam nešto problematično lice pretjerano, ali s obzirom da nosim stvarno preko dana jaku šminku i meni se desi da mi izađe nešto na licu, da mi bukne lice, tako da ovo mi je baš lepo smirilo lice i šta ja uradim? Ja prvo površinski skinem šminku sa njom, onda nakon toga očistim čistilicom koju ja koristim i nakon toga uzmem na tufer i ovo stavim kao tonik na lice, pa onda kremu i mislim da je to generalno ključ zašto mi je koža ovako lepa. Meni se lično jako dopada, ne znam da li ste imali iskustvo, da li ste isprobali, tako da ako budete isprobali javite mi utiske, meni baš prije koži. I posljednji favorit za ovaj mjesec je naravno moja kosa. Dakle, radila sam početkom, to je da li je to bio kraj novembra ili početak decembra, ne sećam se, radila sam na dogradnju u Icon Beauty Lounge salonu. Dakle, moja kosica je tu, oduševljena sam, sad evo mjesec dana nakon na dogradnje mogu da vam kažem da sam stvarno oduševljena, nemam problema s održavanjem kose, moja kosi se ništa ispod ne dešava, treba uskoro malo da dižemo ringove, dakle ne znam da li ste ikada vidjeli ovako izgleda na dogradnja, ja imam mikro ring, oni rade i keratin i mikro ring i uskoro im stiže i tape rade i stiže im još jedna nova tehnika uskoro, tako da to jedva čekam da isprobam, dakle stvarno sam oduševljena, ja volim dugu kosu, volim bujnu kosu, lavica sam u horoskopu, pa mi to valjda i dolazi s horoskopskim znakom. Tako da, eto, to je jedan od mojih favorita i ujedno i posljednji favorit. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno nadam da vam se on dopao. Ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, a ja vas ljubim puno i vidimo se uskoro. Ćao!